gledao sam ga kao brata, bili smo ovako. I on sedi isto tamo s moje desne strane. Kaže Rolf, da, hoću. Kako sad idemo kući? Pa rekao si, idem u Holandiju da izblejimo, da se provedemo. Da... Sporedni put, prelazi se granica. Ne mogu da pobegnem, nema šanse. Ja ležim u svom stanu, spavam. Negde je oko 3-4 ujutru. Ne možete verovati ni svojoj senci.